noćni program Podrinje radija, 21 sat, 27 minuta na časovniku benzinske pumpe i hotela Braća Muj, sponzora tačnog vremena našeg radija. U toku je vaša želja teka, vaše muzičke željice frceraju na našim pozitivnim valovima, samo je potrebno da nam se javite. Imate dosta načina večeras, pa vi odlučite. Dakle, jedan od njih je i naš dežurni kontakt broj za direktno javljanje u program, plus 387-62-509-752. Pristigla porkica iz Švedske, daj nam Anu Nikolić, napismeno pozdrav za Samira i naravno pozdrav za dame koji nas slušaju u Trici, u potpisu grof Uki Sahara. Može Uki, a što ne bi moglo, hebi me moj dobri prijatelju stari iz Mira. Slušam mi u nastavku Anu Nikolić, napismeno. I dalje sam slaba na konjak. Ali prije Ane Nikolić imamo poziv. Dobro je, pa je na vrijeme. Halo, dobro veče. Halo. Pa može. Dobro veče. Dobro veče. Upravo pjesmica krenula kad Uki zove direktno da potvrdi u program. Molim te, grofe, moraš samo stišati tamo radio na kompjuteru, dakle, mutiraj dok razgovaraš. Jer dolazi do malo kašnjenja i tako. Je li u redu? Sada je u redu. Stišam radio, pravo. To, svaka čast. Kakav si mi, šta mi radiš ove noći? Evo, ništa. Malo čatamo sa našim slušalcima, evo, puno slušalaca se javlja, pozdravljaju. Pa evo, rekao da se ja javim direktno u program, da pozdravim sve one koji pozdravljaju mene i one koji nas pozdravljaju. Evo, Pilot te je pozdravio puno, Samir naš. Hvala puno. Evo, čatamo na... Na Skype, na chat smo na sa Samirom. Na Face, jel? na Face smo, da. Ovaj. I tako. Imaš još u put neki pozdrav specijalan možda za nekoga? Imamo specijalni pozdrav za Nudlicu. Da. I za našu Raj na Trici. I ja ću se pridružiti pozdravima. Hvala. I muzička željica. Dobro, čujemo se. Čujemo se, grof, napismeno. Muzička želja je Fazlija. Gdje se kotka sa životom mojim. Ali prije Fazlije slušamo Anu Nikolić napismeno, može li? Može. I to je bila jedna od tvojih muzičkih željica. Hvala ti puno, grofe, za javljanje. Da. Važi, svako dobro. Hvala također, svako dobro i do slušanja. Bio je to naš slušalac grof, direktno iz Švedske. Hvala ti još jednom puno za javljanje u nastavku Ana Nikolić napismeno. I dalje sam slaba na konjak. A šta maco ako jesam? Jer ja dobro znam da ti voliš to. Kad me zalepiš za dno, da strasti divljaju, da oči rođene se ne prepoznaju. Ispalo je da sve sanjam, od tebe se život sklanjam, ali znam da ne sanjam. Imam napismeno svaku poruku što si mi slao ti. Zašto si obećao što nisi osjećao, telefon ne zna da odgovori. Imam napismeno, mislila reći ljubavi, ni onu melodiju, tu našu melodiju, telefon tako još zvoni mi. Bio si fatalan po me, vredno radio sve moje slabosti, ti si ohrabrio. Ispa...
trebalo je da sve sanjam, od tebe se živa sklanjam, ali znam da ne sanjam. Imam napismeno svaku poruku što si mi slao ti. Zašto si obećao što nisi osjećao, telefon ne zna da odgovori. Imam napismeno, nisam izmislila reći ljubavi. Što nisi osjećao, telefon ne zna da odgovori. Imam napismeno, nisam izmislila reći ljubavi. Želim da kažem. Mi smo ovdje. Dobro je to. Halo. Ovo je segment koji vas uvodi u slobodne muzičke varijacije. Biti ili ne biti, pitanje je sad. Si razumeo? Razumem. Eksplozija dobrog zvuka.